Sinuć je zapravo jedan deo Igora koji je jako kreativan i komercijalan, i ko malo duže i dublje prati moj rad zna iza koji sam sve projekata, iza koji sve projekata stojim, da kažem iza kamere. Mogu da kažem da sam zadovoljan kako se Nući plasirao u da kažem estradnu scenu i jako mi je drago zbog toga. Eto. Imam gomilu poruka gde mi ljudi pitaju tipa koje sam godište, na ono, ili tako neko, mislim da ljudi ne znaju mnogo što se tiče mene kao privatnog Igora. Da, ćuti, nisam to, kako se zove, ne pričam o godište, da, tako da nisam, ne oglašavam se, ne znaju i dalje ono, čujem te neke pretpostavke koje ljudi imaju i to, ali ne oglašavam se ništa što se tiče toga. Koje te najviše onako... Da sam prepotentan, da sam nadmen, da... Koje termine koriste, gaser, da, gaser, to što je normalno, zašto je muzika takva, ali... Eto, vidjet će valjda vremenom kroz intervjue, kroz što se više budem pojavljivo, vidjet će ljudi ko sam i šta sam. Da.